Au, pa jeste prijatelji, dobrodošli nazad u AI, u Alien Isolation. Ovdje smo prošli put stali, ubili su nas. Mnogo je zajebno da prolaziš ovdje. Morat ćemo nekako da uspemo. Ok, nestali su. Daj da mi dotrčimo do tamo. Da pokupimo taj deo. I ovdje negde mora biti još neki deo, brate, ali... Nema ga. Okej, našli smo ovo. She was trying to hack the elevator's security. Circuits are fried, easy fix. A sa ovim delom možemo da hekujemo kao elevator. Ali gde sad ovo, brate? Ono mora... Baš tu negde biti. Tu unutra. Mani me da... koja je glupost, brate, ne mogu... Fuck, brate, jebote šta mi radu! Ma da, brate, select a mission save, a ovo mi moramo da loadujemo. Tu gde su mi zadnji put stali. A jbg, brate, ovo nije lako ovde. A non stop te, ono, jebem li ga, kako da se saknim kad me vidi non stop. Opet smo ovde, jao, brate, ne verujem. Ok, ništa nam ponovo. Mnogo je glupo što ti ne save-uje mapu. Neće biti lako ova igra, vidjet ću te. Zašto ne dotrči do ovamo, nije mi jasno. A vidi nas 100%, znači ovako nako bi nas videla. Nekontam kako da nađem, a mislim našli smo mi tamo nešto. Ovi na brzaku to da pokupimo i da bežimo. E ovo me nervira što moraš da bekuješ, brate, uzima i beži. We find her and we kill her. Jao, brate mili. Kako ste ljubazni, majke mi. E, jel smo mi našli sada taj deo? Find a data cell to repair the security access turner. A zašto ne mogu da markiram ovo, brate, da vidim gde je to? Tu je to, mora da je tu, šta kaže legenda, šta je ovo? A point of interest, pa da. Mora da je tu, brate, ali kako je da prođemo ovuda? Pa kad gledeš tasuj. Moramo nekako da ih ubijemo, brate, da ih odvojem. Jebote, pa kako? Gotov sam, gotov sam. Otvori se. Kako me vidio sada, majke ti? Da li je sam? Ne možda me vidiš odavde nikako. A ne mogu ni ja da izlazim. Ne mogu da ga udaram odavde. Daj da riskiram da izlazim i da ga... Vrata se zatvorila, mislim. Žavola. Otvorila se, izašao još jedan. Fuck you, čoveče, izlazi odavde. Fuck, šta je ovo? Stvarno moraš biti pažljiv ovdje, brate, ovo je neverovatno, ili?
kako se na trtio tamo, ne mogu da prođem sad do njega. A hoću da dolazi ovamo, da idem iza njega i da ga ubijem. Gde? E sad pitanje, sa koje strane ima da dođe? Udri! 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 Gotovi su! Jeben ti sranje, imamo oružje, hvala Bogu. Hajde, daj ga, search. Etanol, revolver. A šta je sa... Alo, brate, daj mi oružje! Ne... Daj da kraftujemo medikit, ne možemo. Shit. Udri! Jebem ti sranje. Brate, mili, a nije ni toliko teško kada znaš, brate, ono da neće da pucaju, jebe ga. A zašto ne mogu da uzem revolvera? Pazi šta su ih ovde, ne mogu da uzem jedan. Znači, ne verujem. Znate šta je glupo, pazite ovo, znači kad ih istražiš ili bilo šta, znači vidite ono Q za exit, to me nervira, znači zašto, mislim oni kad dolazu, a ti si u stresu, brate, nešto, ne možeš da se kreći, razumete, moraš tek prvo Q da stisneš da bih mogu da izlaziš iz toga searching menija. Tako da dosta je glupo to. Ali okej, kako god, uspeli smo da ih ubijemo, ne možemo nažalost da uzmemo revolver, ne znam zašto, I don't know. A ne, on i meni kit više, najbali smo ga, znači mi moramo, sorry što uvek svičam na mapu, ali mora se, znači moraš da svičaš na mapu. Zar nije bila tamo još neka žena, brate, nisam je vidio. E, ovdje neki deo mora biti, brate, nisam ga vidio nikako. Znači ipak mi možemo da ih ubijemo, i to ono, lako, brate, nisam se nadao toga. Apsolutno se nisam nadao toga. Point of interest, ovo nije point of interest, brate, ovo je samo bila ona traka tamo, ne verujem. Tamo je save stanica, ok, upper level, mi smo sada, go to the signal communication objective, find a data cell to repair the security access tuner. Ok, ali gdje da ga nađem? Device. Ok. I can't remember his name, the one in the dirty baseball cap, weird smell. He had something in his pocket. Šta je ovo sad? I think it was a gun. He just looked right through me. Don't talk to anyone. Nemamo energiju ovde. I'll meet you as soon as I can. Pa da. Nešto tamo gore imam, gde su mi, da bih ja znao gde su mi sada. Da su mi ona tačka tamo, gore u sredini. Onaj uzvik, onaj, ona, jel se tako kaže uzvik? O, dva tamo nešto piše RV, a tamo imam neki zvučnik, okej, to je ta traka verovatno. Znači, tu nešto mora da bude, brate mili. Hajde, pusti me si. Restore power, ovdje mora biti negdje power. Brate, toliko puno ima ovdje da se istraži da je to neverovatno, znači ja ne znam kako ću se ja ovdje snaći, prijatelj. Znači, stvarno ne znam. Nisam trebao tako da se ponašam kao pokvaren jogurt, brate, mogu sam jednostavno da ih ubijem. O ne, seri, opet ovo. Ali ni ovdje nema vjerojatno power. Sad ću da vidim. Ne. Ne. Okej, gdje smo mi sad ovo? Mi smo... A zašto ne mogu da svičujem? Okej, a... Obavezno mi pomognite malo, brate, nemam pojma čemu služi ono tamo. I don't know. Wow, pa stao. Jebote, ko je ludil. Neverovatno, ili? Ekstra. Okej. Ali na mapi ništa ne pok... A, čekaj, mi smo find a data. A, izgleda ćemo ga ovdje naći. Mislim, ono ti pokaza ovaj radijus da ovdje nešto mora biti.
Tako da će nam to olakšati malo posao. Obavezno pišite u komentarima šta trebam, ono ako nešto ne kontam i mi objasnite u komentarima ako vi znate šta treba tu da se radi. Doveli smo mapu. Ali ne za ovaj deo ovde. Nadam se da smo sami ovde, prijatelji. Kako je jako ovo, brate, odmah se osjećam kao da sam u svemiru kada gledam ovako nešto. Super. Okej. Nešto sam čuo. Jebem ti sranje. Tech Support HQ. Zašto nam piše na kineskom tamo? E, pitam se gde su oni alieni, brate. Ne znam. Ali ovde ima krvi, brate. Facility control. Dobro, naći ćemo valjda taj deo što nam treba. Samo raširimo, brate, ovu mapu, ja sam se već sad izgubio. Nešto ima ovde unutra, jedno safe tamo, to je dobro. Ništa da ide save on, brate. Jao, kukulele, ovo stvarno nije lako. Ono, ne može da se snalaziš. A, ne ulazim ja tamo unutra. Če me pojede nešto. Cigare, koja je sorta? Ne vidi se gold nešto piše. Low power. Okej, negde mi ovde možemo da uključimo struju, ali gde? Key card required. Jebote, pa da znači to sve. Ok, pritisnano. Ne znam gde da idem. Ali ići ćemo, brate, istražit ćemo sve pa da vidimo posle gde moramo, kako moramo, šta moramo. Ovde dole još. Ja, brate, kako me ovo uvek uplaši, a gde nas ovo vodi? Ne da vidimo baš. Nadam se da smo mi ovakvim prostorijama sigurni. Ovo nije ništa. Collect injector. Okej. Ja, zašto se ti sagneš tako ponekad? Ko te tera? Da li je pera? Pazite ovo, pa ne verujem koliko puteva ovde ima, brate mili. Ono, jedan put upalim svetlo i on ispred nas. Jao, brate, ali bi se ja usrao. Ju. Stvarno nije laka igra, ova je jedna najteža igra što sam ikad igrao. Majke mi, znači bez da preteram. Jel ima puno, brate, da se istraži, mapa je velika i ne pokazuje ti šta treba tačno da radiš, nego ono, snalazi se, device invalid, okej, ovo je neki invalid ovde. Moramo da nađemo taj deo za taj džavo što smo dobili, ali boga pitaj gde. Znači, ovde unutra, tu desno, to je ovo bilo, jel tako, to je ovo na mapi. A ne. Okej, šta je ovo crveno? Nije ništa. Nego šta je ono tamo, brate, kak je ovo kompjuter ovde? Tamo imamo neki item. To smo propustili, ništa. Morat ćemo da se vrnemo i da vidimo da niz gore na stepnicu, to desno mora nešto biti. To je ovo vrate, znači ovde mi moramo. Okej, ali da vidimo, tamo u sredini ima neki item. Propustio sam ga. Samo ne znam gde je tačno, da li je tu unutra, da li je bio tu unutra, ja ga nisam vidio. Pa izgleda jeste, brate, tu unutra nešto mora biti. Pick up. I ne, seri! Imamo revolvera, pazite ovo. Ekstra. Kako bi nišao ni? Jao, brate, kaki kurzor.
Ne vidiš ništa, brate, majke mi. Čuti tamo. Ki, kad, gde? A ne vidim je, brate, a ispod ovoga, jao, kako su ludi. Gde su stavili ki, kad, jeste vidjeli ovo, brate? Znači, to mi se sviđa, nekako mi se sviđa, brate, zato što je teško, razumete, ne vidi se baš, ono, iz prve. Imamo sada key card, možemo da ulazimo, 14 minuta prolazi ovako kao ništa, ne verujem, znači, na brzaka. Pardon. E, da vidimo, to je na memory stanica, šta je ono tamo, brate, onaj TV? Personal terminal, aha, mi ne možemo tu još da ulazimo, jer fali nam struje, verovatno. Znači samo desni klik vučem i učemo i shotgun. Šta smo to našli? Da možemo da kraftujemo nešto, ne možemo. Imamo revolver ovde, a njega, municiju vjerojatno ćemo isto moći kraftovati. Neću sad da obećam previše, ali nadam se da hoće, brate. Ovo ne možemo da kraftujem, fali nam ovaj compound B. A nema više toliko puno healtha, brate, mili. Biće teško. Au, brate, nemoj, molim te. Municiju smo našli. Pitam se da mi možemo da, ja, jeste vidjeli kako municiju, mislim, dva metaka smo dobili, ali, what the fuck, zašto smo ga dobili, mislim, zašto smo ih dobili? Ona je tamo slepa, mi baš i moramo tamo, verovatno. Ali ja prvo nijem što ima tamo. Kod onak... leša. Pazite, kako ovo se ludo izgleda, znači, stvarno su se... Pazite ovo! Ono kako je staklo, znate, ono, nije lepo ravno. Pa vidite koji detalji, brate, ludo, ili? Ekstra. Znači, obožavam ovu igru, mada je mnogo teško, jer ne možeš tako lako da se snalaziš. Device invalid, ali šta mi ovdje treba, brate, neki drugi... Oh, God. Izgleda ga je alien ubio, ma da, brate, search. Tu je, sigurno je tu. Čujem ga. Čujem ga, ali ne znam gdje je tačno. Ne možemo ništa pokupiti, ne možemo, možemo napraviti medikit, super, daj da ga napravimo odmah. Fuck, ne možemo dva napraviti od jedan put, moraš uvijek ono jedan po jedan. Ali okej, okay, dobro, nema veze, ne možemo dva napraviti, shit. Da, da se lečimo, prijatelji, ali nema toliko puno healtha. I samo da znate, igramo na medium, brate, znači, ono, na easy je lako. Ali na medium, ono, nije baš tako lako. Nego kako, aha, možemo tamo da ulazimo i od ta, ne, tamo možda se sakrijemo. Znači, to je ono, fali neki device, ali neka druga oprema, ne znam. Oh, shit! Šta je ovo, brate, koje veliko čudovište? No data. Shit. Nemoj da lupaš tako, si poludela, brate mili. Zlazovi, au. Ne, seri! Ne, volim... Au, brate. Okej, prijatelji, usrao sam se, majke mi, usrao sam se, ova muzika je mnogo glasna. Arhive, brate, pazite ovo, koje ludilo. Ne znam da će nešto... Doći, brate. Ovo možeš da pokrenemo, valjda. Šta nam je ovo vredilo sad?
Ovdje sam siguran, ovdje barem vidim odavde. Barem vidim ako nešto dolazi. Ok, izgleda mi moramo ove arhive sve da pomerimo. Vidi ovo, šta je ovo? Pick up data cell, evo našli smo. Našli smo! Super! Hacked elevator to segment communications, ok, cool. Ja, brate, kako me nervira, iritirate ovaj alarm, brate, jel uvek misliš da će nešto da ispane sad? Let's try this thing out. No signal, šta sad? Ja, pazite ovo. Mouse and E. Ok, mi moramo tako da nađemo signal, shit, promašio sam. Ok, kontam što treba, nego promašio sam. Let's try this thing out. A zašto nije hteo da primi, brate? Ne kontam! Kako incorrect kod? Pa šta trebam da radim ovdje? Turn the system with mouse, ok? Use keys and A, mouse keys, ok? Ali to i radim, brate, šta misliš šta radim? Evo ga signal. Au, brate mili! Ovo? Ne znam koji. Nije to taj bio. U zadnji sekund. Jebota sam majstor u zadnji sekund. A dok ono, brate, dok vidiš šta treba da se radi, majke mi. Znači moraš da nađeš one simbole i ono, ja, brate, ovo je teško. Ali lep hack, ono, drugačiji hack od onih drugih igara. Sviđa mi se taj hack. Jao, brate, kako se sve iza tebe zatvori, a usere se, majke mi. Može da hackom, da napravim, ne možem. Nego, da li ono što kaže mapa, Lawrence is, ok, hacked elevator, cool. Nego ipak mi malo da pretražimo, da istražimo ovaj teren. Tamo smo bili, nismo našli ništa. Znači, imamo sada taj device da hackujemo ovaj lift. Ne, brate, ovdje nešto mora biti, ima sigurno nešto ovdje. To je da vam memorišem za svaki slučaj. Sorry što uvijek moram, morat ću da memorišem, jer ste vidjeli ono, kad sam nisam memorisao gdje me odbacio, mnogo daleko me odbacio, ono, unazad. Evo ovako, prijatelji, hvala vam puno za bili tu, ostavite neki like, vam kroz silu i slušam mamuću decu, vidimo svi, čao!